Svi znate da su Wendy i Jelena Golubović imale opasan okršaj u jednoj emisiji koja je hit na YouTube-u. Jedino je svi znaju po tome što je bila u sukobu sa mnom, gde je naravno nokautirana. Ali Golubica se ne smiruje, pa je ove nedelje na farmi opet oplela po Wendy. A ona je rekla da sam ja starleta i da ja ne mogu da budem dobra riba jer ja nemam tu visinu baš potrebnu koju ona ima. I da nemam tako dugačke noge kao ona i tako dalje. Dakle, Jelena Golubović je nazvala Wendy starletom. Matematički gledano, ona jeste visoka, ali sa jako dugačkim kičmenim stubom. Pa kada se znači, oduzme od visine, visina manje kičmeni stub, dobijamo jedne patrke od nogu, kao što su njeni. Tako da je ona, a kratkonogi, moralni patuljak. Znači, sa predugačkim kičmenim stubom, sa kratkim nogama u odnosu na taj kičmeni stup, a na sve to kad se još doda simetrija glave, znači na toliko telo mora da idu krupne oči. Ona ima oči kao slon. Ali moj stručni konsultant za farmu Wendy tvrdi da je Jelena Golubović, ili kako je ona od mila zove, kratkonogi moralni patuljak, najveća starleta na farmi. Pa ona je starleta, evo, mislim, zašto ne starleta? Pa ona snima jeftine furniće. I jao, ali moj stručni konsultant za farmu Wendy ipak zna ko je najveći krivac što je Jelena Golubović takva kakva je. O tome za 4 minuta. Ove nedelje farmu između ostalog obeležila i izjava Jelene Golubović da je Wendy starleta, da, to ste svi čuli i videli. Mada moj stručni konsultant za farmu Wendy tvrdi kako je Jelena Golubović ta koja je starleta i još nešto. Pa ona je starleta, evo, mislim, zašto ne starleta? Pa ona snima jeftine furniće. Svi smo videli trenutak strasti između Jelene i Čupe. Jeftina furničarka, onih najjeftinijih furniće žbril kategorije, pa onda ona pita Čupu, koji je po visini niži od nje, da li je s**io i zašto nije s**io. Znači, ako muškarac u tom jeftinom furniću ne može da s**i njenom, pokušava, on nije mogu i da zneljubomira i sebe i produkciju, jer isto to, mislim, i produkciju su tako važno. I zbog svega ovoga, Wendy ipak nešto ne zna. Ja ne znam gde je ta nesrećna Golubovićka naučila te partizanske fore, to po senu i tako dalje. Ali zato Wendy zna. Ja znam da njen mentor, baka Saka, baka Saka je mentor, njena baka, nije poznata ličnost, možemo da je spominjemo, zato što je ona, baka je dala intervju, znači baka sama želi da se ekranize. Wendy misli da je možda Jelenina baka nju napravila takvom kakva je i zato se sad Jelena tako ponaša na farmi. Znači, baka Saka kao partizanka, penzionisana komunista, ja verujem da je naučila nekim stvarima. Ne, nameće se pitanje da li je baka Caka nju naučila seksu u senu, slami, tamo gde su komunisti to radili, da li partizanski jede spoda zato što je baka Caka tako naučila, da li je baka Caka rekla da drži tu komunističku reč koja nema nikakvu težinu, da li je baka Caka nju naučila da se onako jeftino jede. Znam, po senu, pošto je mentor baka Caka. Da li je baka Caka nju napravila prvo starletom, pa onda jeftinom furničarkom? To su sve pitanja koje ja mogu da postavim. Istina je negde tamo, ali ono što znamo jeste da ne miruju strasti između Wendy i Jelene Golubović. Tako da, posle ovih prozivki oko starleta, ko zna šta je sledeće.